sad, kako ja se popnem? Aha! Ovo da presečemo. What's up, ljudi, dobrodošli odmah nazad u novu epizodu Metro Exodusa. Dakle, ako ste gledali prethodnu epizodu, po trenutnoj statistici ona je skupila oko 11.000 pregleda i verovatno zbog toga što je dobar bio naslov i ako ste gledali epizodu, znate sami da zbog ovih detalja i ove grafike imamo baš poprilično nizak FPS, što znači da ću morati da kupujem uskoro najverovatnije grafičku karticu, neku bolju, jer ova koju trenutno imam je dotrela. Koga zanima što imam od kompa, od konfiguracije, imate sve dole u deskripciji. Nego, ljudi moji, mi nastavljamo dalje i, brati mili, nadam se da će nam Ivica raditi kako treba, jer sve lepo imamo, osim što je malo grafičko osvrdelo, ajde. Had a giant bear not chased them away, they'd probably have ruined my day completely. Čekaj, dakle, Artyom kaže, u ovoj šumi uhvatili su me u zamku ovi likovi koji se tu, jeli, nalaze. To su oni kao, oni pirati i oni drugi likovi koje sam zaboravio. I kaže Artyom da su poprilično čudni, deluju kao odrasla deca koja su kao koja se kao igraju nekog rata i tako dalje. Pretpostavljam da ih je rat ovo između Rusije i NATO pakta zahvatio dok su bili u nekom lokalnom kampu, ali su uspjeli da prežive uprkos napadima bandita i mutanata. Da ih nije pojurio ovaj ogromni medved, vjerovatno bi mi uništili ceo dan kompletno, tako da onog medveda kontrolno ćemo morati da roknemo kasnije, ali znam, ukoliko želimo da uzmemo dobre poene, trebalo bi da rokamo samo jedne likove, a ove druge valjda da, ono, da ih pustimo da žive, ili valjda sve treba da ih pustimo da žive. E sad, zamislite da ja igram celu ovu misiju ovde, ceo ovaj chapter u full stealthu da ne roknem nikoga. Pa koja je tu zabava? Znači, idemo, šta vidimo, pokušat ćemo da izbegnemo sukob, ali ako zapucaju na mene, ako me primete, ja, brati mili, moram da se branim, ne mogu da bežem. Tako da, očitava nam ovde, trebalo bi da dođemo do neke crkve, ja mislim, i da nađemo onu likušu koja nas je izvukla iz vode na početku ovog chaptera. Tako da, da, ovde smo bukvalno stali sa ovom misijom, gledali smo ovu kartu, tako da, mislim da se bližimo crkvi uskoro, vjerojatno ćemo čak da dođemo i ovde. E sada, da sredimo DPI. Dakle, koliko se ja sećam, možemo da idemo kroz ovu pećinu, a možemo da idemo i ovim putem. Ja bih odradio stealth ovako za početak i išao bih kroz ovu pećinu. Ne znam sad koliko je pametno, ali ja nemam ništa drugo. E, imam ovu pušku zapravo. Imam pušku. Imam i ovo čudo. Kao neka pumparica, ali samostrel je samostrel, brate. Ajde, vidimo. Znači, nemate pojma koliko volim kada me pitate, Deni, kada će nova epizoda Metroa. O, da. Secnemo. Zmija neka. Nadam se da nema nikoga ovde. Izgleda da nema nikoga. Šta je ovo? Može. Ovo ćemo da raspakujemo. Ovo da raspakujemo. Op, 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 op. Mislim da se na neko slovo, brate mili, može pritisnuti da ovde nabuđimo kao naše oružje i tako dalje. Ali ja ne znam koje slovo treba da se pritisne, brate. Ne night vision, ne night vision, ne night vision. Možda V? Ne. Možda Y? Ne, to je za sat. Ja, brate mili, stvarno ne znam šta treba se pritisne. Ne, gas mask. Znam da možda se sređuje oružje i kada nema onaj 100, ali ja, brate, mi ne znam koje dugme, dakle, bukvalno sam sve probao. Oh, shit, ovdje imamo. Nadam se da me neće provaliti. Ako nokujem ovog lika.
Ovaj lik je bio neki mesar. Možemo da zaobiđemo s ove strane. Znači, gledajte, molim vas, grafiku. Šta im je ovo? Poljski WC, brat. O, evo god jedan. Ne, ovo ne valja. Ne znam kako ćemo ovo da prođemo. Okej, ovog smo sredili. Ali ne znam i gde sam ja. Ma kako? Ma kako ste me videli? E, ako nešto mrzim u ovoj lici, to je kada me vide nijotkuda. Znači, znaš kada biste me videli in real life? In real life, pa nikad me ne biste videli ovako. Ajde, ajde. Ne, promašio sam. Dobro. Oj, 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 oj. Ne, ne, sloj, nema sila da ga pogodim. Ne, reload je ovo čudo. Ne, neću da ga lutem. Znači, ono baš bez veze. Ubijem jednog čoveka i kao oni me provalu u nekoj travi. Ma da, znaš kad nikad? Znači, nikad, brat. Ja ne vidim kome roka. Okej. Pao i ovaj. Daj mi ovo. Pa odakle, brate? Tebe čujem. Tebe čujem, nemoj mi se šunjaš, brate. Daj ove delove. Okej, ovde i on. Sreći pa ovaj samostrel ubija iz prve. E? Brate, koliko vas ima, pa dijem sad rafal, brate, šutirao bi vas, ali ne ovako, treba da se mučim. Ne! Oooo, brate, pa što mora da bude ovako? Čekaj. A, stani! Čekaj, odavde me neko puca. Aha! Ovo za otvaranje kapije, kao. Ili smo zatvorili kapiju. Gde? Okej, vidio sam ga ovdje. Nekim čudom. A pucam jedan odavde, a ne mogu da ga izvolim odakle. Okej, još jedan pao. Ljudi, ovo ne valja nikako. Pukla mi igrica. Bukalo mi krešova lirica. What the fuck? Jel moguće me vratilo čak ovde, alo? Ovde me je vratilo. Što znači da ja mogu da se šunjam. Znači ovde smo se kao nešto fazon rokali i vraćam sviricu nazad. I šta god. Možemo da izbjegnemo ovaj fight bukvalno. Okej, ovde ovaj lik i dalje. Da čujem šta pričaju. Oooo. Ali s koje strane ja da idem, brat? Vrlo treba se spustimo dole, gde je krenuo ovaj lik. Samo da me ovaj ne vidi.
Ajde da provamo. Ajde da provamo, valjda mi neće krašovati igrica opet. Čuva se muzika kao da su me spotali, ali izgleda da nisu. Okej, aj polako. Samo smo ga oni svestili, ništa se nije strašno desilo. Sve, Danny, okej. Okej. Okej, upali smo ovde, ne znam kako. Ali možda je bolje što nam je krešovala igrica, možda bismo se i dalje... Ovo je lik, ja mislim. Možda bismo se i dalje rokali s ovim likovima onako sporo. Da ih zaobiđemo mi ovde. Da ih mi zaobiđemo. Au. Valjda mi neće primetiti, a? Neće. Dobre. Okej, imamo ovog lika ovdje. Ne znam kako njega sad izbjegnemo da ne roknemo. Op, čuje se muzikica? Ništa, aj polako. Možda neće da nas gleda lik. Čekajte, razgovara s nekim. Razgovara s nekim tamo. Oh shit, ljude! Oh shit! Ljudi, znači lol! Znači lol da smo ovo izbjegli, alo? I dobili smo poene, pozitivne, jer nikog nismo roknuli. E, hvala Irice što si mi krašovala, znači hvala ti puno. Kako se ono beše sklanja oružje ovako sa strane, da uživam malo u ovoj grafici, znači pogledajte kako lepo izgleda. Vidite ova prozirna voda, ja bi se kupao ovde, a mislim da je ladna ko severni pol. Da mislite kupate se u ovoj vodi, pa da se smrznu jajce. Vidite ovo. Gle zmije! Ujela me. Ojojojoj, što mi se dešava? Samo mi ujela zmija. Ovo neka otrovnica. Okej. Gde smo mi ovo? Molotov. Našli smo neki note. Ok, ovdje su neki ovi mali mutanti, mislim da nam oni neće ništa. Gdje sam ja ušao ovo? Čekaj. Aha, vjerovatno može ovuda da se ide. I da izađemo kod crkve, ali taj neki fazon. Oh shit. Valjda nas nije video velika, a? Napupamo mi svetle. Jel ovdje ubijaju ljude? Bacaju ih ovdje ove neposlušne ili šta? E, evo merdevine, vjerojatno ćemo da izađemo sad tamo. Pa kako se popnem? Aha. Čekaj, gasi. Gdje smo mi ovo? Č-
Čekaj. Šta mi treba da radimo? Ok, treba da nađemo Aljošu. Ovo, gle šta ih je, brate. Gle šta ih je, brate moj. A mi treba da idemo tamo skroz napred. Ja ne znam kako će da zaobiđem se. Pići. Tebe da ne svestimo. Ja mogu da te spasim, druže. Ovog su ubili. Ovo je živi dalje. Kako je to slobodim? Hoću da slobodim, matori. Čekaj. Možda ne mogu da ih oslobodim. Ili ja ne znam kako. Oj, nećemo ovuda. Idemo ovde kroz ovu šumu. Da nas nizvali ove što izašlo sad iz ove kuće. Mislim, koliko se ja sećam, trebalo bi da uđem u tu kuću. Jer ako sad napademo s... ako sad napademo sve ove likove, neće da valja. Sigurno neće biti dobro. Ajde. Ćeš da prođeš? Ja, ostao si mi tu na sred srede, tu da moram da idem, matori. Ajde, spusti se dole, lepo. Dole! Ne mogu prođem pored tebe ovdje. Kako sad da nastavim tamo? Aha, on se vraća u kuću. Sej dole. Mi se ne znaju gde sam. Ne znaju gde sam 100%. Uštekat ću se ovdje. Šta bre alarm? Alo, ne znate gde sam. Se gazi polako muzika. Šta je to Barrels? Koja burad? Okej, ne zna za mene, ne vidi me. Ne vidi me lik. Sveti Petre, Sveti Jovane, ne znam ko si, pomagaj. Ajajajajaj. Ništa, idemo polako ovde. Ne! Ma da! Nemoguće, brate, da me oni lik iz tri pizde materine vide. O, ne valja nikako. Ne može ovo na stealth, ja ne znam kako. O, ovo je kroz drvo izaš. Dobro. Trči, Deni. Tako. Stani! Miran! Ne mogu da te pucam kad se krećeš. E, sad mogu, hvala. Gde treba da idem? Nema šanse. Kako da se popnem gore na crkvu? O, majku ti. Nemoguće samo promašiti, pa nema sile. E, tako. Šta sam ovo? Šta je ovo? Daj ovo. Ne znam šta je, ali izgleda do jaja. Ovo je neki automat.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobro, je li ovo Ljoša? Nije. Može. Daj. Ovo da rasklopimo. Hvala. Okej, okay, sačuvalo nam se ovde. Ali ja ne znam gde da idem. Kuda da idemo, bret? Gde da idem? Plakaću. Možda treba se spustim ovde dole. Aha, eno ga put neki. Čekaj, čekaj, čekaj da ne poginem. E, tako. Tako. Tako, da pobegnemo odavde. Da, pobegnemo mi odavde. Jel ovaj put vodi gore? Ili? Ili? Ili ne? Do ovog broda ne možemo sigurno da idemo. E, možda ovde možemo neki čamac da uzemo i da, ne znam, otplivamo ili ti odveslamo do tamo. Hej, ćao, matari. What a pleasant surprise, man. It's me, your pal. Što ti ovaj lik umre? And I brought help. So I had a little drink here to celebrate and over dinner. Ovaj se napio, a? Što ti ovaj lik mrtav ovde? Nabio si mu sekiru u leđa, alo, bugarin. Ovo lik je iz Bugarske 100%, zabija nož u leđa. Sekiru u ovom slučaju, ali da. Well, the guys are having fun with the forest assholes. So yeah, Sony Rockoli, ti si ovde svog ode kao nešto prikla, a? Taj fazon, sram da ga bude. Sramota! Ubio čoveka s leđa, pa najgori mogući potez, najgori mogući potez da ubiš čoveka s leđa. Nego ja ne mogu da nađem put! How am I supposed to go? And where? Ma sad ću vas pobijem sve! Ajde, ko će prvi? Što je ovo? Čekaj, ovo nije rafal. Ali zato... Alo? Ovo ubija iz jednog metka. Gdje ubija iz jednog metka, alo? Ovo čudo ubija iz jednog metka. Pa ovo je neki snajper. Što sam ovo našao? Odavde sam ga roknuo iz prvog metka. Molim? Kako je ovo puška? To što sam ja neprecizan, zanemarite, molim vas, ne vruki. Gde bre? Ajde dođi! Gde bre? E, e vidite, ja njega nisam provalio kad se on šteka ovde u žbunju. A zato kad se šteka Artyom, odnosno Deni, onda me vidi lik koji se nalazi, evo ovde, Isus me vidi. Znači, strašno, ovo je stvarno sramota. Odjavljaju čuje nekog lika ja. Samo što ne znam gde je. E, možda treba da idemo ovuda. Konta da treba voda da se ide? Valjda, mislim uz brdo, a na brdu je crkva, a? Valjda tamo. Hvala. Jest. Evo nas. Evo, čekaj, prije nego što odemo tamo, da vidim šta ima ovde. Vidi, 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 vidi ovde. Zanimljivo. Very interesting. Very interesantno. I ovde smo došli, međutim ovde nema nešto puno stvari, a? Štijemo sve, dakle imamo ovu kao neku šotku, imamo ovaj crossbow sa 25 ovih strelica i mislim da možemo, da, možemo da stavljamo eksplozivne strelice. Sad bi bilo super kad bih ja mogao da ih kraftujem negde, ali ne mogu. Ok, molotovi i... Ajmo da vidimo što ovdje ima. Ok, ovo delo je malo sablasno, dakle, prazno. Neka putanja do crkve i grobovi sa strane. I zašto su ovi mrtvi od nas sred puta? Crvena zvezda, dakle, ovo neko komunističko groblje, neko staro groblje. Hvala. Hvala. Bar ste mogli da ih zakopate negde, ne ovde da smrde.
Zašto na groblju ima poljski WC? Zašto na groblju postoji poljski WC, ljudi? Kakav je to način? Čekaj, znači ljudi, pa ovo prelepo izgleda, ovo stvarno izgleda prelepo. Kako su ovako napravili Iricu, toliko detalja da ima, da je to nevjerojatno. Treba ljudima platiti, ono, strašan novac. E sad, kako ja se popnem? Aha, ovo da presečemo. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Drži ovo. Gori, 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 gori. Reloade, Deni. Ma daj mi ovu pušku. Oh shit. Drži. Gori, gori, gori. O, ne, ne, ne. O! Zaglavio sam se. Gori, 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 gori. Reload, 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 nemam previše metak, alo. Ej, ček, imamo na crossbowu. Oooo! Stani, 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 mečko! Mečko! E, odi vamo. I to je to! Ovo je slabo. Uuuu! Pop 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 pop. Oj oj oj, neće night vision. O sunce ti brate. Koliko health ima ova mečka? Brate, nemaš poštovanja prema mrtvima. Gaziš mrtve, rušiš im spomenike. Gledaj što radi. Gdje ode? Jel to znači da sad možemo da idemo? Se neće vraćati ova glupa mečka. Dobre, izgleda smo isterali ovu glupu mečku, znači stvarno je smor. Istrošili smo svu moguću municiju. Nemo više nijedan molotov. Čak sam i nožićem gađao, valjda. E sad ako nadođe ona ženska, što je rekla da je nađen kod crkve, poludeću. E, Miller se konačno setio da zove. Gde je radio? Šta je ovo? Za šta će nam gorivo? Za šta će nam gorivo? E! Ode, ode, ode. Kako da stupim u kontakt sa Millerom da mu kažem da je sve okej? Aha, za ovo gorivo. Crkla sjelica. Eto, kad kupujete sjelice u kineskom butiku. O, workbench. Ma, workbench. To je to, to je to, to je to. Dakle, da malo mi sredimo konačno naše puške, da ih očistimo. Dakle, skroz smo blatnjavi. Nemam baš, mislim, previše materijala. Ne mogu više da se setim sam. Dakle, imamo ovo čudo i ovo čudo, ovaj snajper, kakav god daje, znači, razbija. Samo da vidimo šta da mu stavimo. Šta je najbolje da mu stavimo? Možda... Možda ovaj. Iako ne znam čemu dođe.
Long barrel. Ajde, stavit ćemo to. Reflex sight, može. Stavit ću neko ostane ovako. I crveni laser, ok. E sad, šta je ovo čudo od puške? Šta ja bre ovdje imam? Four barrels. Ok. Ma to ćemo. Ovo neka ostane. Ovo, ne mogu night vision, ljudi. Nema sile night vision, brat. I ovdje da očistimo, brate, mili, ovaj crossbow na šta liči, pobogu. Ok, stavit ćemo mu ovo. Ovo neka ostane. Night vision scope, 4x scope, ne, ostaće ovaj normalan. Ovo je okej, i ovo je okej. E sada, treba da napravimo medshotove, filtere. Mislim da munice nam bukvalno ni ne treba nešto previše, jer neće ovaj previše imati. Taj zvuk je stvarno ono smešan. I nemamo više! Nemamo više! Moguće! Čekaj. Hoću da zamenim puške, ne mogu da zamenim puške ovdje, what? Čekaj, hoću puške da zamenim, hoću neku drugu da napravim. Hoću kalaš da napravim. Jel može se zameni? Ne može. Bukvalno ne vidim opciju da zamenimo. Dobro. Šta god. I nemamo više materijala. Dobro, to smo završili onda. Spremni smo. Tamo smo ovdje našli neki safe house. I sada izlazimo napolje. Oj. So, we meet again. Evo liko što s početka. Olga, da. Was it you fighting the master of the forest? Awesome. Our hunters had been staying away from him for years. Master of the forest? Ko je to? Medved ovaj. Sorry, teacher. The locks all rusted up. Your friend Alyosha is already at the dam. He said your colonel won't wait, so you don't have much time. Tamo? Sorry, I can't take you there. At today's council session, the pirates moved to attack your train. But they had no right to even call one without me present. As usual, I need to go and sort this out. But I have a few minutes to give you some directions. Dora? Čekaj, Lutko. Dakle... Ja treba da idem tamo skroz napred, ali tamo brana, ali tamo i dalje neka crkva, koliko mogu da vidim. Znači, ovdje je kao neka crkva i tamo, na onom brdašcu. Trebalo bi prvo da dođemo nekako do tamo, ali ja ne znam sada kuda. Vratno ćemo se spustiti ovdje dole i ovuda ćemo ići, pa skroz ovako u krug do onog dela. Okej, ja sam spreman. Ja sam spreman, Olga. You need a boat to get to the dam. Aha. And our pirates keep all the boats at their swamp camp. They are not the sharing kind. But that's no reason to attack. Nobody wants bloodshed. So just stay out of their sight. Ugh, seven. Take the road to the barricade. Go down to the swamp and find the dock. That's where Alyosha and I took the boat from. Did you forgive me? Slush. There are some left, but be careful. Hey, Sveto. Take care. Dobro. And don't make me sorry I helped you people. Tell Alyosha I said. A čuti malo. Sve to super, nego kako ja se spustim? To tend to the grave of the teacher. Aha, ovdje. Ja gledam gdje su merdevi, no, nije valjda treba da skaču, da ne polovim noge, ja se ono pitan kao. Dobro, spustili smo se sad u ovu crkvu. Okej. Okay. Kontam sada nema povratka. Kako smo se spustili, nema povratka. Nego ima li ovdje šta da se lutu, nešto pametno. Ja koliko vidim, nema. Ali gledajte ovdje kako izgleda ova priroda. Kako ova priroda izgleda lepo! Dobra. Gdje sam, zaglavio sam se vratio neki sanduk. Šta kaže? Ovdje leži... Tanja, neka Tanja leži. Tako piše.
Ima li Tanje? Ima li Tanje? E? Šta? Ovo ćemo da rasklupimo. Ipak ću održim ja moj. Dobro. Da zamenimo municiju. E, šta ima ovdje? Šta se to čuje? Šta to lupka stalno? U, ali smo spori. Aj, Dartjome, brate, jesi prespor, druže. Aha, ova zvona se čuju. Ovdje ima žive duše. Šta kaže? Bežite od požara, jel tako? Ne mogu da pročitam. Bleda su slova. Ajoj. Šta je ovo čudo? Šta je ovo čudo, bret? Aha, kao ima snajper na sebi. Ne, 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 neću to. Neću to, bret. Može da se prispava ovdje? Može! Da li idemo preko mraka? Odnosno, noću. Idemo noću, ljudi. Idemo malo noću, da vidimo kako je. Ovdje. Znači, brate, ako idemo po mraku, ovo je super. Ovo je bukvalno super. Što da ne, šta fali, idemo malo po mraku, da se štekamo. Možda će biti zanimljivije. Dobro. A, ja samo gazim, brate, neke bube. Možda je loša ideja, možda je bilo bolje da sam išao preko dana, jer ja ovdje ne vidim apsolutno ništa. Čekaj, idemo na mapi. Vidimo mi gdje smo na mapi. Dakle, mi treba da idemo tu napred i da uzmemo brod, ako sam ja dobro skontao. Pa ništa. Valjda ovdje, ovdje je osvetljeno, valjda tu da treba da idemo. Da možemo nekako ovu steltu da prođemo, a? Gasi, gasi, gasi. Ništa, da penjem se gore i da probamo da nokujemo ovog lika. Shit. Ali ne znam gdje, znam da je bio tu da je počeo da zviždi nešto kao fazon, ali... O-o. Gazim po nekom staklu, je li moguće? Okej. Okej, ajmo na stealth, ajde da probamo ovo na stealth nekako. Au. Šta ovo, šta radi onaj lik tamo? Bije nekoga. Ako mi prođemo ovaj dan na stealth do čamca, ja sam doktor. E, ovo može se otvori. Okej, čujem nekoga da priča. Je li ono čamac? Eno ga čamac! Čuti, dole. Nisam znao da si tu, bret. Idemo polako, idemo polako. Nisam životom znao da se ovaj lik nalazi ovdje. Gasi, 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 gasi. Gasi, gasi, gasi! Full stealth mod, ljudi! Kad sam pri... Jao, je poljski WC, jao, Deni. Kad sam prvi put prelazio ovaj ricu, ovaj deo, ovdje sam ih sve izmasakrirao. Zato što sam se toliko mučio, to nije bilo normalno. Igrao sam, znam, ovu misiju preko dana. I vidjeli su me,
I onda kao, ej, jebi, idem da se rokam, šta da radim? Dobro, dobro. Što bi rekli Englezi, so far, so good. Gasi ovo. Možda je dobro što sam izabrao da igram ovo, ovaj deo preko noći, jer teže da se vidim i mogu da stealth lagano. Evo ga, blizu smo čamca, tu je čamac, tu je čamac, tu je čamac. Čekaj, čekaj, neko je progovorio neku reč. Ohoho. Dole. Dole. Da mi treba ovde nešto kao da otvorimo kapiju. Čekaj, čekaj, čekaj. Imamo da bacimo ovu konzervu, da mu odvučemo pažnju. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nisam to htio, nisam htio da ga pogodim, brad. A bukvalno nisam htio da ga pogodim baš. Čekaj, čekaj. Okej. Čekaj, čekaj, čekaj. O ne. O ne, dvojica su. Dođi, dođi, dođi. Da, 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 dođi, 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 dođi unutra. Dođi unutra da te Deni prikolje. Dođi sad unutra. Dođi unutra i nemoj da gledaš u mene, molim te. Something just moved in that storage. Maybe. Ovo ne valja. That bastard. I'll find him. Dole. Bro? Oh! Kako da ti odvučujem pažnju, majstore? Enough throwing trash in the forest. You better come out yourself. Kako ja da im priđem sada, brate? Kako ja sad njima da priđem? Ova vrata treba da podignemo s ove i s ove strane. Ne gledaj, ne gledaj, ne gledaj. Okej, okej, ovaj se sklonio, ovaj se sklonio, ovaj se sklonio. Ljudi, ovo je perfektan stealth. Perfektan stealth. Sedi dole. Tako je. Bukvalno... Bukvalno nas nisu provalili, ali bukvalno. E sad treba da nađemo ovu ručku negdje. Što, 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 što? Što, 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 što? Kako? Ljudi, molim vas, kako? Mislim da ne znaju gde sam. Bukvalno mislim da nemaju blage veze gde sam. Nego gde se ovo čudo aktivira? Treba poluga negde ovde da bude. Znam da je bila neka kao poluga, ljudi moji. Šta me vidiš? Šta me vidiš bre, alo? Nekako moram ovog lika ovde da roknem. Da mi ne bi smetao. Ma, bit će tebi got away. Vidite, znači nekako... Gasi. E! Gasi, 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 gasi. Ovo. There's no getting away now that he entered our forest.
Smo otvorili? Jesmo. Jesmo, otvorili smo. Ej, sad nekako da uđemo u to ovaj čamac. Ja mislim da su nas provalili zbog toga što sam ovde ostavio ove likove. I vjerojatno su vidjeli telo. O ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne. Beži, Danny. Beži, Danny. Ne. Ne, ne, ne. Vrati se, vrati se, vrati se. Vesli, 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 vesli. Vesli, vesli, Danny. Izginut ću. Ovi će mi izrešetaju. Sreće, pa ne mogu da plivaju, kao što ne mogu da plivam ni ja. Al, brati, uspjeli smo. Uspjeli smo. I to bukvalno je bilo nevjerovatno. Nijednog čoveka u ovom kampu, ja mislim, nismo ubili. Sve smo ih onesvestili. I furnuli smo odavde, konačno. Okej. Šta je ovo čudo? Je li ovo ona statua iz Staljingrada ili ja tripujem? Mislim da tripujem. Mislim bukvalno da se tripujem. Čuje se i radijacija. Da, ovdje nam treba gas maska. Ovdje nam treba gas maska, ljudi moji. Iako ne znam ni sam kuda idem, ali kao okej. Molim? Aha, ovo me bije, ovo me bije ovdje. Čekaj, ajde negdje da se uštekamo, znači negdje da stanemo i da, brate, mili, ovdje završimo našu epizodu. Mislim da je dosta. Mislim da je dosta što se tiče ove naše epizode za danas, jer koliko se sećam, ovdje ima poprilično zezotih stvari da odradimo. I to ćemo sve da odradimo u narednoj epizodi. Tako da ćemo ovdje dopićemo jedan save game, ali ljudi, ovo na stealth smo prošli nevjerovatno. Bilo je teško moram priznati, ali smo ga odradili, bukvalno što se kaže, flawless, bukvalno bez greške. Tako da, ukoliko vam se svidjela epizoda, ostavite like, pretplatite se na kanal i nova epizoda izlazi veoma, veoma uskoro. Ljudi, hvala što ste gledali, uživajte mi, ćao!